rečenice, koja podrazumeva to da ga vi potpuno reprodukujete, bilo pismeno, bilo usmeno ovde na pripremama, podrazumeva dakle da apsolutno poznajete, recimo u ovom slučaju, definiciju psihologije kao nauke, da morate da pomenete da ona proučava psihički život, da dobro znate da u to spadaju procesi, osobine, doživlje i stanja i njihova ispoljavanja u ponašanju, dakle nijednu stvar ne smete da izostavite kada učimo definicije. Nije dovoljno reći 4 stvari pa da onda kažemo, pa dobro, većinu sam rekao, dobit ću 0,8. Ne, dakle, potpunu definiciju je važno da poznajete. Kako psihologija dolazi do saznanja? Tako što koristi logičan i sistematičan metod i koristi prirodno-naučne i duhovno-naučne metode. Ono što je neizostavno pomenuti, to je da morate se pridržavati etičkih principa. Vidjet ćete zašto je to danas jako važno i na kojim zapravo nekim neetičkim eksperimentima počiva psihologija. Dakle, ovo pitanje koje traži ovakve slobodne odgovore nećete imati na prijemnom ispitu. Nećete imati takva pitanja, dakle da vi treba da reprodukujete neku definiciju ili da u napismima treba da odgovorite rečenicu. Ovde na pripremama imamo takve, zato što je vrlo važno da vaše znanje bude toliko duboko i toliko temeljno da vam je svaka definicija, svako poznavanje pojma u malom prstu. Dakle, da potpuno vladate njim. I da bez problema možete u svakom momentu da kažete definiciju i psihologije kao nauke, i procesa pamćenja, i 7 vrsta inteligencije koje postoje. Dakle, zbog toga je važno da ovde testiramo i to znanje koje zahteva preciznu i jasnu reprodukciju svake definicije koja postoji, a koja je u knjizi, kaže, to će vam uvijek biti znak gde ćete ga nabavite, uvek uokvirena ovako crveno. Dakle, takve stvari su označene da biste znali, aha, ovo moram da znam